Ruke zlata vredne neguju tradiciju, marljivo čuvaju nasleđe i štite od zaborava ono najlepše i najvrednije što imamo. Na izložbi preduzetničkih veština žena u Banatskom Velikom selu predstavljene su aktivnosti Udruženja žena i preduzetnice iz naseljenih mesta Kikinde i okoline. 20 izlagača predstavilo je različite rukotvorine, suvenire, tradicionalne gastronomske proizvode, ali i slikarske radove i dekupaž. Došli smo da pokažemo šta mi to radimo i čime se bavimo, a tipično je da smo mi prepoznatljivi po našim dreninama. To je voće koje je donešeno iz Bosne, iz naših krajeva, a inače znate da krajišnike, to su ljudi koji su se doselili 45. I tako da mi nastavljamo da očuvamo našu tradiciju. Šta pravite od drenjina? Momentalno pravimo likere i slatko, a želimo ove godine da krenemo sa slanim drenjinama. To je nešto poput masline. Jako je zdravo, drenjina je znači zdrava, ima puno u sebi vitamina C, dobra je za stomak, za stomačne tegobe, tako da ne nabrajam, a uglavnom i sama izreka zdrav kao dren. A žene koje dolaze na ova mesta imaju, verujte, veliko srce, to su žene, pogotovo mi udruženja, mi radimo humanitarna dela, mi pomažemo svima. Izložba koju je organizovao pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, bila je prava prilika da se javnosti ukaže na preduzetničke potencijale žena i načine njihovog ekonomskog osnaživanja. Žene Banatskog Velikog sela u sebi imaju utkanu nit kulture, tradicije, običaja, kraja odakle su njihovi preci. A svoje umeće ručnog rada i gastronomskih veština prezentuju na raznim manifestacijama u regionu pa i šire. Na tim susretima upijaju neke druge ideje, čime obogaćuju svoje iskustvo i sa još više elana i volje pristupaju novim kreacijama. Na taj način, nesvesno i neformalno postaju preduzetnice. Naše udruženje Velikoselke trudi se da postane vidljivo i plasira svoje proizvode i na taj način dopunjuje kućni budžet. Poklanjamo veliku pažnju edukaciji žena. Obučili smo u početku 20 žena da radimo mreže od kanapa. I čak imamo jedan bračni par koji svoju firmu su osnovali i izuzetno dobro posluju. To obuhvataju ležaljke, ljuljaške, sportske mreže, zaštitne mreže za stadione i mreže za igraonice. Cegere radimo ukrase za jelku od kanapa, radimo i torbe. Pre 4 godine imali smo pre korone 49 radionica jedne godine od kaligrafije, izrada veza, izrada dekupaža, izrada slika od semenki, ali svi predavači su bili iz sela. Važna misija Udruženja žena je i prenošenje tradicije i nasleđa na mlađe naraštaje. Ponovo pokazujemo da pokrajina razume, da grad razume potrebe pre svega žena i da žene jesu, siguran sam, bolji deo našeg društva gde nas uče i čine nas, muškarce, mnogo boljima nego što jesmo i pokazuju nam istrajnije su, marljivije su, vrednije su, možda i sa mnogo boljim idejama, a ovo je prilika da stvarno rukotvorine koje one prave u ovim ruralnim delovima, u selima, uz čuvanje te tradicije na ovakvim izložbama, pre svega im pomognemo da iskažu sve te svoje veštine i da ove rukotvorine vide i ostali ljudi. Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova već duži niz godina svojim programima podstiče rad i vidljivost žena na lokalu, vodeći se činjenicom da je doprinos žena privredi, kulturnom nasleđu i ruralnom razvoju dragocen za promociju nekog regiona, očuvanje kulture, ali i poboljšanje opšte socioekonomske slike lokalne sredine. Nije ovo cilj da žene naprave kiflice i da budu, da ih po tome prepoznaju. Želimo da im se ukaže poštovanje, jer zaista čuvaju tradiciju, na kraju krajeva i muškarci se time diče, a žene su čuvari te vrste tradicije. Zatim, iskazuju neke svoje
porodične vrednosti, nacionalne vrednosti. Dakle, idemo na to da te izložbe ne budu preglomazne, da, ne znam ni ja, ne glumimo blagostanje, što bi se reklo, nego iz tih krajeva gde smo tog momenta, srpski da kažem, dolazimo im na noge, da bi oni iz, recimo, Banatskog Velikog sela i još nekoliko sela u okolini pokazali se čime raspolažu. I ovom prilikom potvrđeno je da svako udruženje žena i tekako ima čime da se pohvali i da su njihov aktivizam, veštine i potencijali dragoceni resurs svake lokalne zajednice. U to su se još jednom uverili izlagači i gosti izložbe za koje je priređen i kraći kulturno-umetnički program. Nastupio je poznati multiinstrumentalista i čuvar tradicije Milan Vašalić sa sinom Vidom.